U godini kada obeležava značajan jubilej 155 godina postojanja, Aranđelovačka narodna biblioteka pripremila je dosta toga zanimljivog i interesantnog za svoje sugrađane. Tim povodom danas u našem gradu i Maja Marković, rodom iz Svilajnca, opet radi u Kragujevcu i to sa svojom knjigom Nevidljivo nasleđe. Pa hajde da počnemo upravo od te knjige koja će, da kažemo, i biti tema ove večeri, iako dosta toga još stvarate i radite. Da kažemo, šta je to naše nevidljivo nasljeđe, šta je to što nas onako prati, a da ga i ne vidimo? Pa ono što sam ja htjela mojim romanom da kažem jeste da je naše nevidljivo nasljeđe sve ono što nosimo u sebi kad ne nosimo ništa. Naše obrazovanje, naše vaspitanje, ono iz kuće što nosimo i, da kažem, taj neki deo naših predaka koji je u nama, ne vidimo ga, ali se itekako osjeća u svim našim odnosima, situacijama i tako dalje. I u ovom romanu opisujete to nevidljivo nasljeđe kroz različite mlade ljude. Da, u mom romanu ima 8 likova i svi napuštaju svoje rodno mesto, svi imaju različite situacije i različite sudbine. Da li vas je upravo tako neka sudbina ili možda neki trenutak iz vašeg života inspirisalo možda za ovaj roman koji je bio vaš prvi roman, a opet ovenčan nagradom? Pa moj zavičaj me najviše inspirisao na ovu temu. Kod nas ima puno ljudi koji su otišli u inostranstvo, u veće gradove i ta je tema i bolna i bitna za naš kraj, tako da sam htjela da ju dam na važnosti iz jednog novog ugla, drugačijeg. I proza i poezija, sa druge strane, kao što sam rekla, dosta toga stvarate i aforizmi su nešto što vam je blisko. Šta od toga vam je najdraže, čemu se najčešće prepuštate? Pa, aforizmi su mi interesantni i baš me onako zabavljaju. Poezija mislim da mi možda najmanje ide, a u prozi stvarno uživam i da čitam i da stvaram. Da li možda stvarate sada nešto novo trenutno? Stvaram, ali ne bi da otkrivam. Po profesiji ste potpuno nešto drugo, da kažemo, upravo te pisane reči od književnosti. Ako se ne varam, Šumarski fakultet ste završili. Koliko se sve to spaja, koliko i priroda možda utiče na neku vašu inspiraciju? Pa priroda mnogo utiče. Jedan od glavnih motiva, inače u mom romanu, je i reka Morava. Tako da priroda je deo nas i možda jeste nauka egzaktna i može da bude dosadna, ali ako nađemo neku inspiraciju koja nama prija, može da bude i tekako zabavno. Evo, mi iz ovog kraja Srbije možemo da upoznamo kroz vaš roman upravo taj vaš zavičaj. Kako su reagovali ljudi iz vašeg okruženja, šta kažu na te i opise i na te sudbine koje se prepliću u njihovom kraju? Pa ja mislim da su se uglavnom plašili da ne pišem o njima, ali su bili svi stvarno dirnuti i to mi je na neki način najveća nagrada i najveće priznanje za ovaj roman. Rekla sam i da ste dobili nagradu Pegaz. Koliko vam je značila ta nagrada, koliko vam je bila potvrda vašeg rada? Pa izuzetno mi je značila, baš zato što je moj prvi roman i nekako mi je dala do znanja da sam na dobrom putu i da ovo što radim ima smisla. Samo da se ne primeti. Sedam u autobus i palim cigaretu. Možda nije trebalo da obučem ovaj komplet, ali on mi je najljepši koji imam. Jutro si bilo sveže, ali sad mi je već vruće. Da bar ne vučem ovu pisaću mašinu. Ma samo da sve ovo prođe, pregurat ću. Ja sam pogrešila i ja ću moju grešku da ispravim. Niko neće da zna šta je bilo. Kad pomislim samo koliko sam glupa bila, dođe mi da se išamaram. Ali dobro, rešit ću. Ipak ne mogu da ne budem besna i na sebe i na sve, ali na sebe najviše. Svako može se desiti da se saplete i da padne. Ja sam se samo saplela. Neću pasti. Mislila sam da sve znam, sigurno u sebe, uvek. Jeste me ovo poremetilo do srži, ali nepobediva ostajem. To se neće promeniti nikad. Ponela sam sve što mi treba za nedelju dana. Jutros kad sam prolazila pored komiteta, učinilo mi se sam videla Branku, moju školsku drugaricu. Ona je takva lapača da sam se pravila da je ne vidim. Ispitivala bi me i šta treba i šta ne treba, a ne mogu da je objašnjavam. Žuri. Autobus za Beograd je poluprazan. Slobodanka, moja sestra od tetke, čeka me na stanici. Ona sve zna.